Stopirano je snabdevanje gasom zbog havarije na gasovodu u Bugarskoj i takozvanom Balkanskom toku. Toplane u Srbiji zatečene ovakvom situacijom pronalaze rešenja da ne obustave isporuku toplotne energije, a javno preduzeće Srbijagas uvezlo je juče 5 miliona kubnih metara gasa iz Mađarske. Pirotska gradska toplana nije povezana na gasovod, već se primenjuje takozvano ostarsko snabdevanje, odnosno komprimovani gas doprema se cisternama. Direktor ovog preduzeća Bratislav Ćirić kaže da za sada uspevaju da odgovore na ove izazove. Imamo, da kažem, taj respekt naših dobavljača i za sada imamo gasa, ali to ne znači da se ne javlja potencijalni problem i da mi u toplani nismo proglasili neki vid vanrednog stanja. Ono što ja mogu da kažem da ćemo se truditi, trudimo se i uspećemo sigurno da obezbedimo stabilnu isporuku toplotne energije. Na koji način, vidjet ćemo, situacija se menja iz sata u sat, nadamo se najboljem, ali opet kažem, u ovom trenutku Piroćanci ne bi trebalo da brinu oko isporuke toplotne energije. Dok se čeka da se uspostavi normalno snabdevanje gasom, u Pirotskoj toplani su spremni za korišćenje alternativnog energenta. Sistem su pripremili za prelazak na mazut. Mi smo pripremu postrojenja za to krenuli odmah po dobijanju informacije da imamo problem sa snabdevanjem gasom. To nije dobro iz više razloga, i zbog ekološke slike grada, i zbog naše opreme koje već par godina radimo na gas i očišćenje i sve to. I ono što je najbitnije, mazut ima neverovatno visoku cenu. Na današnji dan, odnosno poslednjih par meseci, cena mazuta je izuzetno visoka, ali u ovim hladnim danima naravno da nećemo voditi račun o tome. Ova kriza ne bi trebalo da utiče na povećanje troškova za korisnike, kažu u gradskoj toplani. Međutim, cena grejenja mogla bi da bude korigovana od nove godine zbog svetske energetske krize. Mi imamo garantovanu cenu gasa do 1. januara, a od 1. januara ćemo vidjeti kako se tržišno budu ponašali energenti za celu Evropu. Tako ćemo sudbinu i mi deliti. I pored obećanja naših zvaničnika da ćemo imati povoljnije usluge, u šta se ja iskreno nadam, znam da je cena svih energenata vrlo dinamična i promenjiva, pa ćemo vidjeti. Sigurnost u snabdevanju, stabilnost u cenama i autonomije u odnosu na druge zemlje i globalno tržište mogla bi da se postigne ukoliko Pirotska toplana počne da kao glavni energent koristi biomasu. Skupština grada već je usvojila odluku o pokretanju javno-privatnog partnerstva za dobijanje toplotne energije iz biomase i taj projekat trebalo bi da bude realizovan narednih godina.